Pozdrav svima ljudi, moje ime je Dino. Danas ću vam ukratko predstaviti moj kanal. Ja sam iz Hrvatske. Snimat ću League of Legends, Minecraft, Counter Strike i FIFA 2014. Ultimate Team i tako te mečeve neke. Pa samo da vam ukratko kažem da ću se početi baviti YouTube-om. Sa nama će igrati još jedan moj bratić i prijatelj, nadam se. Nas dvoje ćemo igrati LOL, a i bit će još jedan prijatelj s kojim ću igrati CS. Šta vam još imam za reći? Oprostite zbog kraćeg prekida. Išao sam nešto dobaviti i možete primijetiti da ne mogu reći slovo R. A i glas na Bandicam mi se sasvim drugačije čuje. I vidimo se sutra. Sutra ću početi snimati, a ovo je bio kratki uvod. Doviđenja.